Predobro je. Da, vidiš, jedan. Ajde. I da snimimo gospodina, dobroveče, dobroveče, lepi ste. Divni ste. Hvala. Jao, kako slatko, ljudi. Izvini, Mašo. Izvini, možete, izvini. Ajmo ljudi, ajmo polako. Dobroveče. Da mi ne pogledam. Radice, ovamo su najbolji fotografi, može jedan drugim mediju, samo jedan ruku poznati sami, Bravo. Dobro je to, imate dovoljno slika ispostavljeni. Dakle, pre svega dobrodošli. Vidimo ovo i brojevi. Stižemo. Dudu, mami da Dudu. Evo Duda. Ajde, čao. Ja. Jado, stani sredinu, uvek šare glavom na sve strane. Dobro. Ele, sredina ovde. Gde je sredina? Još malo vamo. Još? 4 sata. Nadice, evo predivno pogled, prvi rođendan će u Srbiji. Kakvi su osjećaji, kako izgledao današnji dan i da li je ona svesna uopšte šta se... Joj, uzbudljivo, ceo dan smo u haosu. Ona je sva uspaničena jer naravno nema pojma o čemu se radi. Vidi da smo uglavnom nešto sa kosom uradili, da smo nešto na lice stavili, to njoj ništa nije jasno, ali je vrlo naravno interesuje, naravno devojčica. Ona je ceo dan nešto nervozna zato što osjeća valjda tu neku napetost pred slavlje, ali sve u svemu dobro je. Ali bio Bata nervozan danas. Bata se ne čuje živ. Bata je beba za primer, stvarno. On je baš onako momčina prava. Videli smo pozadi jedan Porsche, jedan mali automobilčić. A već ste videli? Je to poklon od mame i tate ili šta? To je poklon od babi i dede. Da, od babi i dede. Melina je dobila svoj prvi Porsche. Kaže, pa kad već mama vozi, može, kaže i ćerka. Dobro, rekao, tata, kako ti kažeš, nije problem. Su tvoji roditelji? Jeste, da, moji roditelji. Da li se tradicionalno uvek nekako kao nećeš da pevaš na tako nekim svojim privatnim proslavama, a onda prođe neko vreme i ti... Kad uhvati mikrofon, onda ne dam nikom, jel da? Da, pa dobro, na početku ja hoću da ispoštujem svoje prijatelje, svoje kolege, prvenstveno naravno i vas, da to sve bude kako treba, jer sam sve vreme pod tenzijom dok ne ispoštujem svakog. Onda kad to završim, kad ja onda sednem lepo, onda dajte mikrofon da se ja malo proveselim. A koju ćeš pesmu večera svojoj djeci? Pa mislim da rodila sam Mala lepotica. To je nekako moja onako najomiljenija i najemotivnija. Ja kad god pevam tu pesmu, meni suze same idu.
ali baš je onako emotivno, mislim. Mada prošli put si plakala kada je bilo Pepeljubu moje. Jeste, mislim sve što je vezano za ćerku, a sada već i sina, moram i njega da pomenem, slaba sam i na jedno i na drugo, mislim, nema tu nikakve razlike, a da sam, što se tiče, malo više na žensku stranu, pa sam više emotivnija kad je ona u pitanju, to je istina, da, to ne mogu da sakrijem. Mene zanima, hoćeš li sada, eto, rodila si 2 deteta, hvala Bogu, bogata porodica. Jeste. Da li ćeš sad da se posvetiš onako maksimalno karijeri i koliko sad uspeš da hendlaš? Nisi imala ranije iskustva s tim, sada si već iskusna mama. Jesam, pa mislim, bilo bi suludo da nisam. Posle godinu dana, mislim manje od godinu dana, došla je i druga beba, pa imam iskustvo što se toga tiče, zadovoljna sam, učim se, svakog dana se učim, a što se tiče karijere, naravno da ću da se okrenem sada maksimalno, da opravdam što sam bila toliko, eto, da kažem, dugo odsutna. Ja se nadam da će moja publika to da razume, ja ću dati sve od sebe da se vratim u najboljem svetlu, što se kaže. I trudim se. Tako je, da. Jesam i imamo jedan projekat na kojem smo radili dok sam bila trudna, pa smo obustavili, a sada ćemo da nastavimo i to će biti možda pred Novu godinu pušteno. Radimo na tome da bude pred Novu godinu pušteno. Pošto će mi biti prvi nastup za Novu godinu, pre toga neću nastupiti. Imala si saradnika iz Turske. Da. Kako je on sve prihvatio? Malo je to onako bilo čudna saradnja. Moramo nekako da balansiramo između našeg stila ovde i sa njegovih prostora. Jeste, pa mislim ja sam to uvek držala tu neku, taj neki balans, jer oni su nekako, ne mogu da kažem talentovani, nego su pretalentovani i onda oni maksimalno daju sve od sebe da aranžman bude kako treba, da sve ono kako su oni zamislili u glavi tako ispadne. Onda sam ja malo povukla ovamo na, što se kaže, na ovu našu stranu, da može da bude pola-pola. I tako će i biti, mislim, čućete, vidjet ćete. Koga je ćerka više promenila, supruga ili tebe? Koga je promenila? Pa definitivno oboje. To se vidi i iz priloženog mene same, a takođe i njega. On se promenio tog dana kad se ona rodila. Ja, iskreno da vam kažem, tog dana kad se ona rodila, ja sam bila totalno onako, Bože, šta se dešava, da li je ovo moje dete. Sve sam bila onako u šoku, jer je to za mene nešto, što se kaže, posebno. A on je nju jedva čekao, mislim, tata, znate kako, devojčica, mezimica. On je od tog dana se promenio. Ja sam posle nekog perioda stasala u pravu mamu, što se kaže, iskusnu mamu i trudim se maksimalno da joj pružam svu ljubav ovog sveta. Ipak je sin na oca, obzirom da si ti mnogo hiperaktivna, sad kažeš da je miran, ipak je sin na oca. A što misliš da sam ja hiperaktivna? Pa jesi. Ili jesam? Jesi. Pa dobro, okej. Jesam, slažem se. Sada sam još luđa nego što sam bila, jel to hoćeš da kažeš? Da, pa znaš kako, sin je još uvek mali da bih ja sad procenila kakav će biti, ali s obzirom da je tako mirna beba, mislim i ona je bila mirna beba, ne mogu da kažem, a sada je luda 300 na sat. Tako da tu nema pravila. Ja mislim da će i on da bude takav, samo nek su živi i zdravi, pregurat ćemo sve. Od baki deke, eto rekao si dobio posao, nisi nam otkrila šta si joj ti spremila, da si sigurno se podobiš poklonu? Pa jesam, od mame je dobila jednu jako lepu ogrlicu sa posvetom, tako da nosit će večeras i objavit ću je na Instagram, pa ćete videti. Na jednom od tvojih storija smo videli da imaju neke kuće patikice, da li ali ti oblačiš te brendirane stvari ili si to dobila na poklon? Ja sam joj kupila, to je moja želja bila dok je ona još u stomaku, što se kaže, bila. Jedva sam ih našla, moram da vam priznam, jer su onako baš malecne, to je neki možda 15-16 broj, ne znam ni ja sama više. Jedva sam ih našla, bila sam presrećna, ali ne volim ja toliko baš da se eksponiram što se tiče tih tako firmiranih stvari, ali eto, to sam morala da objavim. A ko se odlučio za jedan od najluksuznijih hotela ovde u Beogradu, suprug ili ti? Ko se odlučio? Pa zajedno smo doneli odluku. Što se takvih stvari tiče, organizacije, mi tu sve zajedno planiramo.
Vidi se da niste ni štedili što se tiče dekoracije i svega. Jel možeš Pa jel se vidi? Vidi se. Drago mi je da se vidi onda. Drago mi je da se vidi, to je naš Zveki. Ja njemu najviše verujem i nekako je on stvarno u svom poslu, ali zaista najbolje. Mislim, vidi se. Hvala Nadice. Hvala vam, hvala vam. Pa, ovo je moja strana. Jel smo dobri, a? Hvala, ajde sad ja. Ajde, hvala. Ajmo pogled jedno drugo. Ajme, taj seksi uspije. Čega? Još jednom sa nama. Spala si mi sinoć. Hvala ljubac. Nemoj sad poljubazno mi kvariš Minku. Ko viče, jel Gaja? Pa ceo život Gaja kvari. Evo. Tako je. Tako je, Milanče moj, tako je. Ajde. Tako, ajde. Ovdje ima nove grudi, nove silikone, vidi. Da? Novi silikone. 100%. 100%, čekaj. Pa imate svaki dan vam slavi. 100%. Pogleda mene. Što volim ove bele koverte, a Ljubića sam ih. Da. Samo bele. Sve se vidi, jel da? A vidi se da je Ljubica, ste gledali? Znaš šta, nisam bio na babinama. Ja sam da. Ne, ona je bila kod čovjek. Ček, ajde. Da Aleksandar. Pogled do mene. Čekaj sljedeće godine da nas pobjedi. Neću tek sljedeći to. Volim. Pa da se davim nešto pitao. Evo ga, samo ja flaša. Pomogu se mi to. Pogled do mene. Više para. Hvala vama. Ajde,
radiš? Prelepa. Žena uvek na visini zadatka, nema šta. Iz oka i uvek na visini zadatka. Gaja je posle pričaj. U svakom kadru. Gaja je u penziji. Dobro večer. Slavljenica koja uskoro slavi 18. Može, samo gledate ka meni. Hvala. Ženo, gde ćeš ispred nas? Naše lepotice da snimimo. Veco, pa malo kod nas. Tako. Nego šta?